svakog petka od 4 do 6, EPP ekipa NS Porsche i Pub. Dobar dan, dobar dan! Dobar dan! Dobar dan, dobar dan, dobar dan! Da, šta, mora se kaži jednom više? Pa deste ljudi. Ja skromno jednom. Deste mi ljudi, šta radite? Ste mi dobro, Poša? Evo, istopljena verzija Poše ove nedelje. Znači, ja ne znam šta je ovo napolju. No. Nema objašnjenje. Verovatno smo previše kukali. Hoćemo leto i bilo u fazonu. Evo vam leto. Evo, evo sad ćete da vidite. Se, da. Kako trpite ove vrućine? Pape, šta radiš? Se kupaš bar sad, brate? Pa, jednom nedeljno sad. Ranije sam dva puta u mesec dana. Puta u mesec dana, sad jednom nedeljno onako lagano. Ove nedelje sam dva puta možda. Majke mi, da. Crni dani. E, ljudi, kako vi izdržavate ovu vrućinu? Šta se dešava? Kako se rashlađujete? Je li vi kao NS živite u frižideru? Ja cele godine živim u frižideru, a imam telo da to i to kažem, jel? Iz njega ne izbijam. Ali sad je stvarno pakao. Pogotovo ako spadate u grupu raznih NS-a koji nemaju klime u kolima. Jaj. Znači pakao. Neka ti je večna slava. Neka ti je večna slava. Ne, stvarno je paklao neverovatno i kažu da je 4 stepeni, a dobijali smo neke slike iz automobila. Da, govori da je ono 4.6, 4.7. Meni u kolima juče pisalo 4.4, iskreno. Stvarno? Da, juče 44. 44 prvi put sam to vidio. One fore, ma oni to mene u hladu. Yes. Oni to tamo negde u košunjaku u ladovini, ne smiju da kažu da je crveni alarm. Da, ne smiju da kažu, da. To. E, ajde stvarno, ako imate neke dobre ideje za rashlađivanje, možete to da nam pišete na Viber 069-3087-646, ali bez obzira na to kakav su mi narod, ko može da bude kijamet, da bude minus 40, da bude plus 40, nama naši planovi ne smiju da propadnu, pogotovo ako ste mlada, na primjer, koja se zainatila da se uda. Poša, evo ti kao žensko nam kaži, da li devojku koja je odlučila da se uda i konačno našla budalu koji će da oženi, da li išto može da zaustavi? Naravno da ne. Ali krenuo je Vulkan, neka sedite tu, ne vrdajte. Stiže tornado, nema veze, samo nas dvoje, nek smo na sigurno matičan. Rekla sam, dok matičan ne zauži, niko ne mrda. Pa ni tornado. I meni je, kada već to spominjate, meni je na ovaj pakao od vrućine, pakao i ovako lično po nekoj prirodi. Zašto? Zato što sam kum. Za manje od mjesec dana, ima 2-3 nedelje sam kum i meni je, ja se znojim sad i ispod Verujem. Klime. Nek ti je sa srećem jedno 300, 400, 500 evra. Štanji. Minimum 500 evra. Baš smo pričali kako kum morao ono da nazdravlja sa svima, mora da kiti muzičare, mora u kovertu najviše da stavi, mora da organizuje, mora da se skine skroz, nema šta. Ja, nije samo to, nego gleda i priprema za svadbu. Sve. Druže, ti si kum. Evo malo pre kad smo pričali o tome, Boša je baš rekla, ti si u centru pažnje. Da. Isto kako je mlade i mladoženje, svi gledaju tebe, znači mora novo odelo. On za njih je game over, ti si kum, kao vidi kuma. Da, pogotovo ako si neoženjen i kuma, ako ne udata. Ja bila kuma. Bukvalo, pa gledaju te više nego mladu. Da, glavna zvezda je uvek kuma ili kum. Da. Dobro, to mi daje nadu, ali da, mora se kupio delo, sve novo, mora da... je dobro, da, nezgodno to. Jeste bili, nekada na svadbama i kako provodili smo? Kako nismo, da, najbolji provodi su zapravo na svadbama, ali kako izgleda jedna prosečna srpska svadba? Ljudi, kad gledamo filmove, pa gledate američke filmove i njihove svadbe. To je tako nekako bezdušno. Da. Niti iko napio, niti iko slomio glavu. Niti iko pucao. Niti iko slomio čašu u glavu. Svi sede tamo na onim stolicama, naš, gledaju ih jednako kao tapsu. Super. Nije to svadba uopšte. Šta je to specifično za srpske svadbe? Zašto su one toliko dobre? Pa kod nas je svadba bukvalno ispraćaj u brak. Znaš, ono kao ispraćaj u vojsku, ispraćaj u brak. Bravo. To se puca, to se slavi, to se oprašta. Jeste. Imaju i dobri običaje na svadbama. Mi imamo, gajimo te neke običaje, na primjer to pucanje u jabuku. Da, to mi je nesvakidašnje, jer kao naš, neko veruje da si ti sposoban da budeš u braku ako pucaš u jabuku. I onda sam vidio skoro je bilo neko je uzeo zolju. Nije mogao da pogodi. Mogao da pogodi puškom jabuku i uzeo čovjek zolju razkromadao. I dišu kuću u vazdu. Ne da te mi zladu. E, sad ću zoljom nagađam tu jabuku. Ima tih neki pa bacanje bidermara. Što se baca bidermara kao ti si sledeći? E, stvarno, da. Šta je fora s time?
Jao, šta je fora, ne pitajte mene, ja da sam hvatala Bidermajarko Wi-Fi na svadbama, možda bi se udala. Da, sad ne bi bila neudata. Znate, da, da. Znate koja je razlika, ono što devojke trče ka Bidermajeru i tuku se, ono, da, da uhvate, da. A muškarci kad baciš Bidermajer, samo se razbeže, ono, da, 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 kao jest. Bomba da je pala, i kao sklanje se. Svoju, nemoj ti. Svoju, bravo, da ona slučajno ne uhvati. Beži tamo. E, ste primetili to na svadbama kad neka riba stvarno, ono, uhvati Bidermajer, na njenoj faci je sreća, da. Ludost, ona vrišti. Na društvenim mrežama kao, jo, ja sledeća, ups, kao znaš. A onda pogledaš u njenog dečka koji sedi tu pored, koji uzima čašu, ono, žalošću. Zoom, ono, robine. Daj mi duplo, kao. Da, da, daj mi duplo. Okej, ajde pričamo danas o svadbama. Ajde, interesantno nam je ovo. Vraćaju se svadbe u normalu, post-covid režim na svadbama. Prvi put posle, eto, više od godinu i nešto dana, pa uželeli smo se svi. Jesmo. Tog svadbarskog pečenja, te torte. Bravo. Skandala. Bravo, da. Hoćemo da čujemo neke vaše scene sa svadba, neke zanimljivosti, kako ste vi provodili se na svadbama, vašu svadbu, da. Što da ne, da, koja je razlika između ovih novih svadbi sada i ranije i koji su to neki običaji i da probamo ono da imamo koji je to dever stari svatkom, šta oni tako to je. Rade, bar jaktari i ostalo. Evo da svako otprilike dao šta ga zanima, ono na što ću vas ja zamoliti da se fokusiramo jeste, znate kako kažu kod nas, 100 sela 100 običaja. Da, da, da. I čak da, i za svadbu ima raznih običaja. Koji su običaji vezani za svadbu u vašem kraju? Eto, tako i je. To nam javite. Da, to je baš zanimljivo. 011-308-7646 je naš broj telefona, a dok nas vi zovete, hajmo malo na najveće hitove za cijelu Srbiju. Hajmo, tu smo za vas, dakle, Poša, Pap, NSI, Hyper Lady, jedna specijalna dama koja je sa nama danas ovde, malo kasnije će Poša da vam je predstavi, a vi do tada posetite hyperlady.rs. Idemo na muziku i vraćamo se brzo. A, boga mi, dobar jedan Hit FM hit. Da, tako, čekaj, samo Pošu da uključim. Da, ova, da ova pesma je nastala ovaj, kada su pitali mamu, mama, hoćeš da jedeš i si gladna? Neće, i ona rekla, mama sita. Sita. I to je to. Jadna mama, ona nikad neće. Okej, kaže, ajde imamo šta kaže Viber, naš 069-3087-646, kaže, pozdrav za EPP ekipu sa Alpa zona Albervila od Kamionđije. Jel tamo ima interneta? Da. Kako izgleda ima, čim nas kaže. Čim nas kapira. Da, imate stream, ono, možete svuda širom sveta naslušati Hit FM RS, pa. Samo ukucate i čao, zdravo. I evo ga dokaz za to, kaže, nije loše ni u arapskom svetu, čovjek nam se javlja iz Dubaja, sluša nas tamo. Jaj, salam aleikum. Daj nek nam kaže kako se tamo svadbe slave. Da, i neka nam kaže, jel tamo video Macu Diskreciju, pošto je Maca Diskreci izjavila da je otišla u Dubaj poslovno. Da. I ljudi, iskreno kažem, ja mislim da ona nije slagala. Pa da, ide žena da radi tamo. Ona bukvalno jedina nije, ono, diskretna. Sve su u fazonu, otišla sam sama na odmor i vratila se sa 60.000 evra više. Izvini, otišla sam na fotoshooting. Da, fotoshooting. Maca je otišla na jedan drugi shooting, što da, je bukvalno. Njoj se baš grebe za sve. Tako je. Baš i se to radi. Jasno, da se vratimo mi na onu priču koju smo počeli malo pre, a to su svadbe u Srba. Da, kako je izgledala vaša svadba? Koje su to neke specifičnosti vezane za srpsku svadbu, običaj i... Momačke večeri. To je isto sklop. Bravo. Sklop ove svadbe. Kako ove organizovati momačko večer? Šta se tamo desilo? Dajte ispričajte nešto. Izbacite iz sebe, što da ne. Jeste, neke anegdote. Znaš šta me sad nervira? Sad kad si rekao momačke večeri. Momačke večeri su simbol za to kao momci polude, mi smo, ne znam, bahati. A šta ribe rade za devojačko veče? Poša? E, da. Upravo mi šalje tato od moje kume, pozdrav za Zorana i Zoricu. Kumo, ti si bila prava svadba kuma na Tićinoj svadbi. Eto šta smo mi radile za devojčko, slušajte našu priču. Dakle, mi smo se kao podelili, ženska ekipa na jednu stranu, a muškarci na drugu stranu i nismo htjeli da kažemo jedni drugima u koji klub izlazimo to veče. Dobro. A pošto je moja kuma iz Smedereva, desilo se da smo otišli u isti klub. Da, majke ti! Ali na kraju nam je bilo strava, da. Jeste imali ono, znam da imaju neki kolačići u obliku penisa, pa to devojke vole da rade, pa stavljaju nešto. Imaju te, sad su moderne. Imaju kao spreme, ono kao koktel, pa ona slamčica sa oblikom. Ne, više venčiće cveća, pa onda one majice sa natpisima, ja sam mlada, ja sam kuma, bridesmaid, tako to. Znaš što te pita? Zato što je ova pamet će složiti sa mnom. Mi muškarci kad zamišljamo to devojačko veče, mi zamišljamo ste svi gole i da ležite na krevetu i pričate i tako. Nije tako, da? Jel baš puno zamišljate?
dosta zoveš. ja sam video jednu devojačko veče, prošao sam pored i video sam majicu kao što ste grebali toste, ja se sutra udajem. Da, ko je peglo, ja se sutra udajem. Ajde ljudi, zovite 011-308-7644 646, da, da vidimo ovaj, na kakvoj svadbi ste vi bili, šta se tu sve dešava. Šta je dever? Dever? Dever. Brat od svog muža. Je li on kupuje mladu? Pa da, između ostalog, da. To kako je neverovatna priča, kao kupovina mlade, kao ajde koliko daješ para. Jo, ja sam nešto bio protivnik toga, ali da, ljudi to vole, to je okej, ako je od toga kao lep običaj. Kako su kod vas običaj? Da, 011-3087-646, ajde čujemo malo vas, halo. Halo. Halo, ko je? Dobar dan, ovde Grujo. Grujo? Grujo, da. E, Grujo, ovde Poša, Enes i Pap, pričamo o svadbama, momočkim večerima i sve što je vezano za svadbu. Šta ti imaš za nas? Da, da, pratimo, svaki dan vas slušamo. E, znači, ekipa, antidepresija, to je to, nema šta. Hvala mnogo. šta ti imaš scenu neku sa svadbe ili šta imaš da kažeš? O to, nema ništa. O čovjek prekide, htio samo da nas pozdravi, nema veze, to je lepo. 011-3087-646, halo. Halo, ko je sa nama? Dobar dan. Halo, dobar dan, Dragoljub je pored telefona, prvo moram da pozdravim mnog prijatelja i mislim da je on veći prijatelj sa mojom suprugom s kojom radio sa Kosovi Enesa. Šta? Veliki pozdrav od Barbare Enes. E, stani, ništa te ne čujemo. Ajde malo budi glasniji. Pozdrav od Barbare. Halo. Ajde sada, ajde glasnije samo, molim te. A jel me čuti sad? Dragoljub je pored telefona. Dragoljub je poštovanje. Poštovanje Enes, kako se zove, ti si veliki prijatelj moje supruge Barbare, s kojom si radio još na Košavi pa na Esu. A nisam ja to taj Enes, druže. Da. Bio je još jedan Enes na radiju. Drugi Enes, da, nisam to ja. Dobro. Ali može da postane prijatelj. Dobro, pozdrav. Ne znam koliko ti je okej da ti ja budem prijatelj sa suprugom, ali... ja mi ne bi verovao. Nije problem, kako se zove. Ja sam bio radijski čovjek, radio sam Kotonac davno. Aha. Zato više time ne bavim. Ali eto, mogu da se pohvalim da mislim da sam imao jedno od najlepših svadbi u Srbiji. To muškarac kaže. Da. Bravo, bravo. Stvarno retko muškarci govore, da obična muka od svadbe. Dobro i? 2006. godine smo se ja i moja supruga venčali u Zoološkom vrtu sa belim lavovima. U Zoološkom vrtu? Strava! Pokojni Vuk Bojević nam je dozvolio, pošto smo bili i volonteri, tako da... Carska fula! Da smo bili i prvi na dnevniku pet predsjednika tadašnjeg države. Tako, majke ti! Jel bilo mnogo majmuna na svadbi? Bilo je kolje i magarca i... Kokoški. Nažalost, pokojni čas mi je rekao jeste iznajmili Samijev u ovaj kavez kao apartman. da, Samijev kavez, da, sami čuveni majmun iz Zoološkog vrta. Da. Vrh fora, ljudi, bravo! Ljudi, želim vam sve najljepše i hvala vam puno i... Hvala tebi, Bato, i evo kakav, kad je muškarac kreativan, šta ženi može da priušti kao najljepšu uspomenu koju će pamtiti celog života. Hvala ti mnogo, druže. Ajmo dalje, 011-3087-646. Koje vi priče sa raznih svadbi imate? Možda i sa vaše, zašto da ne? Halo. Halo. Halo, ko je sa nama? Dobar večer, Dada, pokri telefona. Dado. Već pao mrak na oči. Dobro večer, da, ovde je Poša, Enes i Pap. Pričamo o svadbama, šta ti imaš za nas? Pa evo, bila zanimljiva svadba kada su se svi istrošili od gostiju, jer išlo je sve kako već po redu u Srbiji. Došla je situacija da se krede tanji jabuka za mladu, šminku za mladu, je tako neko. Šta šminku? Šta je jabuka za šminku za mladu? Su se toliko istrošili da su hteli da pozajmljuju od komšija. A šta je to? Objasnite nam samo jabuku. To je išla tacna sa jabukom. Dobro. I ta tacna je kružila između gostiju. Dobro. Bila je u smislu mladi za šminku. Ubacuju se pare. Kao novac tako da mlada kupa. Znači, toliko su se istrošili, toliko su zadnji dinar dali, da su hteli od komšije da pozajmljuju. Jaj, a što baš za šminku? Pa tako je običaj da se ide mladi za šminku.
da bi se toliko i toliko gosti istrošili da dobiju, jeli, ovaj, da mađa dobije određenu količinu ili svotu novca. Ne, vrh, da, jasno. Strava. Da, lepo običaj. A gde je to bilo? U kom gradu? Ja ću da uzmem da zapisujem pa sebi. Pa mlada iz Novi Banovaca autobusom od 70 koliko mesta, jeli, da, putuju za Čačak. U Čačku profesor, gospodin čovek u već lepim godinama, 33. i se prvi put ženi. Dobro. A s obzirom su se različili, on se oženio i 38. Tako da, aha, slušalci koji prate ovo, znači i u 38. može da se započne opet nov život, da kažem. Čuša, eto. On je ovaj, uspeo sreću da nađe i u drugom braku. Eto, vidite, ja 5. novembra punim 37 godina, hvala što ste mi rekli da sam mator i da sam zakasnio za sve. Hvala vam. Ne, pa naprotiv, pa evo, ja vam ulivam valjda snagu. Jeste, hvala vam mnogo, da do. Pozdravljam vas, prijetno. Takođe i mi vas, samo još jednog, pa idemo napravimo pauzu. 011-3087-646. Vidim neke zanimljive priče sa svadbe. Ajmo da čujemo to malo. Halo? Halo, ko je? Halo, ko je? Halo. Ko je? Edo je. Edo, pozdrav. Poša, Enes i Pap. Je li Edo majka? Nije Edo majka. Edo otac. Majka. Dobro, Edo, dakle si? Iz Novog Pazara. Iz Pazara, dobro. Edo, yeah. Kaži mi, vi Pazarci, znam da ste potpuno ludi kad pravite svadbe i da se uvek nešto desi. Ja nisam čuo da se u Pazaru desila svadba koja je prošla mirno. Znaš, kao sve je bilo mirno po protokolu i svi otišli nasmejani i trezni kući. Pa, znate kako, i ne treba da bude mirno. I ne treba, da ja se slažem sa tim, da. Dobro, ćeš da nam ispričaš nešto vezano za svadbe, šta si hteo da podeliš sa nama? Pa, svadba ko svadba, moja nije ništa bila nešto, nekada više sam zvao da pozdravim društvo, pošto se nalazim u Kruševcu. Dobro, hvala. Da, i da pozdravim vas, svoje kolege i to je to. Hvala, hvala najljepše, bio. Edo. Edo, hvala najljepše, nastavite da nas slušate. Nastavljamo i mi samo sa hitovima, i to najvećim hitovima za celu Srbiju, ali tako Hit FM radio tome i služi. E, bit će hitova i tokom antidepresiva. Mi smo spremili neke moderne svadbarske pesme i neke govore sa svadbi. Biće svašta, da. Biće. Spremili smo i super nagrade, dakle upoznaćemo sa time šta je Hyper Lady. Rekli smo za sada, proverite na sajtu hyperlady.rs. Pošao, možemo da kažemo, ti kao stručnjak, jel, za ovu temu, možemo da kažemo da je ovo nešto što ženama unosi radost u život. Definitivno, i ženama i muškarcima, valjda i vama drago kad smo mi zadovoljni. Apsolutno, produžava brak. Da. Na neki način, je li tako? Pojačava zaljubljenost. Za prvu bračnu noć. Da, smanjuje stres posle napornog radnog dana tako i je. Pojačava uživanje u vikendu. Žene su inače, po svim mogućim statistikama, mnogo više pod stresom nego muškarci. Da. To kažu statistike, majke mi. Zbog vas. Jasno. I mislim da je Hyper Lady nešto će vam pomoći. Dakle, hyperlady.rs, malo kasnije objašnjamo šta je u pitanju, a neko od vas će to i osvojiti. Pošto ti voliš ovu pesmu? Da, i posvećujem je tebi. Voli me, voli me. Došlo je vreme za antidepresivne mudrosti. Pošto ćeš da objasniš šta su antidepresivne mudrosti? Ako ste na društvenim mrežama, a naravno da jeste, onda ste videli da ljudi često kače neke ono mudrolije, neke rečenice na srpskom, na engleskom, citiraju neke razne mudrosti, oni sami ih ne primenjuju. Mi smo odlučili da i mi budemo malo mudri, ali na malo šaljiviji način. Na dakle, obrnuto način. Da. Tako da će svako od nas sada da ispriča neku mudrost, verovatno vam apsolutno neće koristiti u životu, ali zvuči. Ja ću se nekako standardno baviti statistikama i kao i uvijek jedan, dva primjera. Imaš ne, sad sam htio da kažem, imam, to je sigurno. Enes, kao ona iz prve klupe, znaš, razredni zada jedno i razredni ja sam napisao dva. Jesam ja primjera. Bukvalno, znači, pape, podsjeti me na odmoru da ga gađam. sad sam i ja našao dva. Da, ali mislim, ja se uglavnom bavim statistikama. Da. Ajde, primjer, onda ti pravi. Postoji statistika koja kaže da ne postoji osoba na svetu koja je bila nasmejana dok je jela grilovani patlidžan. Ali ljudi, stvarno, jeste jeli nekada grilovani? Ne, čak ni ja ne volim grilovani. Ja volim grilovani karfijol. I brokoli. I brokoli, da. Ali šta je grilovani patlidžan? Patlidžan na grilu, mislim, kako bi ti rekao. Nisam mislio to, nego šta je sa time? Zašto je toliko odvratan? Pa generalno sad malo je dosadno ako te baš uputimo
kuhinju, ali patlidžan inače mora baš da se posoli pre nego što ga spremaš, da bi pustio onu vodu koja može bude jako otrovna. Zato je uvek bljutav. I zato je uvek bljutav, da, da. Još kad ga izgriluješ, mislim, da, ono, bolje da pojedi neki zreniš sa drveta. Travu s Wimbledona kao Djokovic. Da. Vidite kako može biti zanimljivo sa Pošom u kuhinju. Tako je, da, tako je. Ajde, mogu ja da imam jednu mudrost. Ajde. Provalio sam da je na poslu, isto kao i u vrtiću. Plače ti se i hoćeš da ješ kući. Jest, to je tačno. Pap se bukvalno ponaša na poslu kao što se ponaša u vrtiću, ceo dan plačući Jošku i viče hoću kući. Yes. Ali imam ovaj neki svoj životni moto isto, i može biti kao mudrost. Šta? I verujem da mnogo vas ima taj moto. Volim sve što vole gladni. Jasno. Pošto, šta ti imaš za nas? Pa, dragi moji slušalci, kad su ovi džentlmeni završili svoje izlaganje, ja ću poslednja. Dakle, ovako. Najslađe za kraj. Najslađe za kraj. Moja mudrost glasi ovako. Ako vam je u nekom momentu baš teško, onako jako teško u životu, podignite obe ruke onako gore u vis kao da berete jabučice i držite ih tako nekih 15 minuta. Izvini, kao u Y da stane. Da, onako gore ka nebu i držite tako ruke 15 minuta i kad ih spustite bit će vam lakše. Ruke će vam biti lakše. Jer će vas zaboleti sigurno u tih 15 minuta, pa će vam biti lakše kad spustite. Jeste, ako hoćete da se obradujete, probajte isto to sa nogama. Antidepresivne mudrosti. Ubeđen da su Poša, oni tebi imali u glavi kad su pisali ovu pesmu, Miliju, loka. Pa ja ne znam, volila bi da se izjasne. Šta ne znam? To si ti rekao. Jeste, dobra koka. Bože me, sačuvaj. Znaš da su naši... Zato što sam po batacima poznata. Da, pa znaš da su naši stari, ono, ćale, deda, znaš, uvek se za dobru ribu dogovorilo kao dobra koka. To je Jaca Lukas kaže kad vidi dobru ribu i dobra koka. Ne, to ne objasnju ti, nije, to je drugi kontekst. Poslu ćemo to. To je taj čedizam se zove. Čedizam! Poša, dobra koka s batacima, tako. Ajde. Ali nećemo više o tome. U svakom slučaju, zapravo zašto da nećemo o tome? Hoćemo. Meni nije jasno da jedna riba kao što je Poša sa tako dobrim batakom i jednim i drugim da se još nisi udala. Koliko su me prosili, malo sam se i udavala. Pa nije da se ja nisam udala zato što nemam za koga, ali nije se pojavio pravi kandidat. Ja apelujem na javnost ovom prilikom. Da, pošaljimo SMS za Poša. Hvala vam da što... Kako će tvoj brak biti i tvoja svadba? Top. Kako si zamislila, pošto devojke realno zamišljaju te svadbe, ono, od malena kad su princeze. Bravo, pape, je li istina, ali ozbiljno, stvarno razbi taj mit, jel to je mit ili je zapravo istina da vi fazom već sa 3-4 godine krenete da zamišljate svoju svadbu? A to što zamišljamo s 3-4 godine se promeni, do tad sam mislila... Ne, dobro, promeni se, ali već tad krećete da razmišljate o tome. Pa krećemo, da. Znam ja kako će izgledati moje venčanje, znam ko će pevati na mom venčanju, znam kako, koliko ću haljina promeniti, znam da nećete moći da živite od mojih objava na društvenim mrežama. Da, samo još da se pojavi taj. Biće mu lepo. Ti zapravo imaš sve za svadbu, samo ti fali mladoženje. Jeste, da. To sitnica. Što se kaže, nek ide po redu, to će poslednje. Da se on ne stresira oko organizacije. I što bi babe na sahranama rekla, samo nek ide random. Ok, da se vratimo mi na ovu priču oko svadbi. Dakle, kako izgleda jedna prosečna srpska svadba? Uvek ispadne neka glupost, uvek ispadne neko... Anje, da tako da kažemo, jeste granje. Da. Kako su to gluposti ispale? Ko se s kim pobio i zašto? Da li, ne znam, mlade se uglavnom trude da sve bude savršeno taj dan i svakoj mladoj je nešto krenulo naopako. Viš što krene naopako? Kad krenu gosti da naručuju muziku. Uh-huh. Znaš, kad se pogube neke pesme, generalno venčanje jeste manifestacija na kojoj muzičari uzmu više novca od mladenaca, a pritom su plaćeni pored toga što već i uzimaju novac. Tako je. Ali kad krenu gosti da naručuju, kad krene ono, do ta su svi fini, jedu, koncentrisani na pečenje, pa malo kolo, pa izađe tetka da izdominira ono u kolu, znaš, one bakite, ona s brkovima, što te usta, polu ustima, jeste, da. Okay, dobro. Ali posle toga kad krenu gosti sami da naručuju muziku, to je pakao. Jeste. Bukvalno. Kako ste vi scene imali na svadbi? Meni su moji pričali da su prisustvovali jedan zet iz porodice, gotovo kao dolazi svadba, oni napravili celu priču i nije se pojavio čovjek. Svi čekaju u sali. Majke, i čovjek se nije pojavio, otišao, zapalio mladoženja, da nije došao. Ajde skladimo da imam goru priču o tebe. Pa verujem. Imam, majke, imam najgoru priču koju sam ikada čuo, ja lično bio na toj svadbi, ali ispričat ću ja samo da dam nekom priliku. 011 3087 646. Halo.
Ćao, Milica je. Milice, ćao, Poša, papi Enes ovde. Šta si ti htjela vezano za svadbe da nam ispričaš? Pa, ja mislim da to niste spomenuli, praznik overte. A, bravo. Što moguće? Praznik overte? Moguće. Čekaj, bre, stari, Milica, stop. Znači, šta znači, koverte to ono gdje dajemo pare, jel tako? Tako hoćeš da mi kažeš da je neko nekad dao praznu kovertu? Tako je. Lažeš me. Ne. Ali zato ima i svadbi koji se odmah otvaraju koverti i čitaju. A od Enesa ide 200 evra. Što bre, Enesa 200 evra, 50 i dosta im je. Čekaj bre, ko je dao bre praznu kovertu? Pa ne znam ko je, ali na mojoj svadbi sam na kraju imala 8 praznih koverta. Lažeš! Naježila sam se. Da, i to je moguće. E sad, znaš što je zeznuto? Ljudi daju koverte i ne potpisuju da, se. Da, ubacuju. To je to, to je to. Bravo. Daj koju paru, oni su mislili da je vodena par. Vidi, kako se Milica se zoveš, jel tako? Tako je. Deluješ mi jako pronicljivo, jel sumljaš u nekoga? Da. Na koga? Kaži iskreno. Evo javno. A ne mogu, brate, ne mogu. Dobro, sam mi kaži, jel s tvoje ili sa njegove strane? I jedna i druga. Majke ti! Pazi, osmoro. Pa vidi, zaklali ste se pred matičarem da delite sve. Pa i praznu kover. Tako je, pa da, pa i baksuze iz familije. Ne, ali tu kažeš neka uzmi ti ovo sve. Ajde, nećemo delimo, uzmi ti sebi ovu praznu kovertu, sve je to u redu. Jesi došla i rekla mužu, ljubavi, znaš šta sam razmišljala, ove koverte da damo tvojima, ipak red je. Nije mi to palo na pamet. Evo, za tvoju mamu, evo, ja sve ove koverte prazno. Neću ni da gledam šta ima o njima. Sve, da. Ne, bolje, još bolje, ove koverte ćemo sa strane da stavimo, za crne dane da tu ima. Milice, hvala ti puno. Hvala ti Milice, da li je moguće da neko stvarno ostavi praznu kovertu na svadbi? Prašno. Kaka si car. 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je? E, Ivan ovdje, jel me čujete? Čujemo te, EPP ekipa ovdje, pričamo o svadbama. Ivane, šta ti imaš za nas? Evo, imam jednu priču iz Čačka, poznata je opšte, bila je premo za jedno 10 godina. Dobro, hajde iz Čačka i. Da, velika svadba, ovaj hotel i to. I samo što je počela svadba, muzika sve svira i sad na spratu gore imaju sobe ovaj za preslačenje to. Dobro. Međutim, u jednom trenutku nema mlade, to sad i mladoženja ode gore da je nađe, on uđe, ona u sobi sa kumom. Lažeš! Rušit ću se. Sve, to je bilo, to se prepričavalo dugo. Mladoženja se vrati, uzme mikrofon. Čekaj, sa kumom muško ili žensko? Kao kumom, kao šalim se. Sa kumom njegovom. Znači sa njegovom, pa dobro, da. Uzme mikrofon i kaže, gosti, molim vas, uzmite koverte. Svadba je gotova, brate, vratite se kući. Pa šta da uradi čovjek, nema vidim. Ja, jel da. Mogu, jel, mislim da je sad pravi trenutak da podelim moju priču jednu. Molim te, samo ti kažem da ja sam mislio da će moja priča danas biti najgora, ali ti si me pobedio. Ja sam lično bio na svadbi kod drugara jednog mog. Da. Koga vi ovdje sa radija znate, koji je, mislim, svi znamo da je on bio u kombinaciji sa strane sa nekom našom drugaricom, jel? Ona je u nekoj dugoj vezi, on je bio u dugoj vezi, oni su tu kao redovno kao nešto ove vidjeli i ona je bila dosta izgužvana pa je on peglao često i, i na sobstveno, znači na njegovoj svadbi, da. Mlada je to bila trudna, na njegovoj svadbi on nestaje. I svi kao, gde je, za malo da kažem ime, gde je taj i taj, jel, Pera ćemo ga zvati, kao gde je Pera, Pera i ja provodim, nema Pere, ali nema ne te drugarice, ja odem, proverim, znao sam da ja tražim, u WC-u zateknem njih dvoje. Dakle, čovjek je peglao drugu ribu na sobstvenoj svadbi. Bukvalno ću da ga pljunem kad ga vidim, kunem ti se. Majkom, pa stvarno odvratno. Pa dobro, kako bih ti rekao, šta znaš. Dobro, kad ćeš i tebe da gađam nečem. Mislim, katastrofa. Evo šta vi kažete na ovo. Pa ne znam što da kažem. Mislim. Realno moram, misliš da je car, moram. Tako da dobro, nemorno, strašno car. Hvala ti mnogo, moral, hvala ti pa to. Hvala vam, hvala ljudi, ja bio na toj svadbi. Znači svega mi na svetu. 011-3087-646, stavim još jednu, pidemo na pauzu. Halo. Halo. Halo, ko je? Pozdrav, Nikola sa Zlatibora ovdje. Nikola, daj neku sa priču Zlatibora. Sa Zlatibora. Pa imam jednu komičnu scenu sa svadbe kod jednog drugara. Može, daj. Pa ništa, svadba ko svadba, sve je normalno teklo i kad smo se već dobro napili, jedan drugar koji je baš u zavidnoj formi što se tiče alkohola. Onako u treningu je. Pa da, u treningu. Tu je uhvatio jednog slučajnog gosta na svadbi i krenuo je da ga zakučuje, ne znam da li znate šta to znači. Ne, zakučuje? Pa,
To je ono kada ukrste čaše pa piju neko. Aha, dobro. Dobro je da si objasnio. Mi smo to za kučove pomislili nešto potpuno drugo. I? Da ništa, zapišite taj pojam da ga imate u budući. Dobro. I? I sad taj lik naravno nije mogao to da izdrži i to se desilo nekoliko puta, 5-6 čaša mislim piva da je bilo na eks od 0,2 i taj lik je naravno krenuo polako da, da mu bude muka i da povraća. Dobro. I sad scena komična se desila što on bio tu na podijumu igrao je i ispovraćao se na nogu od jedne ribe koja je bila tu. Ja. Daj, a ona mučena osim kupila cipele posebno da, za taj dan. Cipele, nego sređuje se cijel dan. Sve ono. Da, ja. Ne mogla, otkinula bi svoju nogu. Verujem, da. Verujem. I gađala njegu glavu. U sobstvenom nogom, da. Kakav car. Hvala ti mnogo, pa to. Ništa. Ajde, uživaj, čao, čao. E, mi imamo jednu... nešto spremljeno za vas, a to je kako izgleda jedno svadbarsko obraćanje, je li tako, Pape? E, da, svadbarsko obraćanje, ali sada su malo novije svadbe i sad ide to godinu i po dana, nismo imali svadbe i COVID je bio u pitanju i ovaj, nekako hvatamo trend, taj zapada i ostalo i onda smo, Poša i ja, to je Poša je to implementirala, možemo tako da kažemo. Kako bi moderno obraćanje, znači sa modernim stvarima, u stari onaj zvuk zvučalo, eto tako je. Dok se vi se vi zakučujete, znaš kako na svadbama ima onaj jedan koji kao bukvalno vodi program, ono obrati se u mikrofon i kao moli se ovaj da ovo, moli se onaj da ono i tako dalje. E pa mi smo izmaštali kako na jednoj post-covid svadbi moderno i sa svim sad nekim drugačijim stvarima nego pre, kako bi zvučalo to obraćanje tog nekog voditelja programa. U tom nekom modernom ruhu, eto, da tako kažem. Ajde čujemo šta spremili Papi Boša. Ček. Dobro jutro, dragi gosti. Dobrodošli na svadbeno veselje. Pre svega, moli se vlasnik električnog trotineta da priparkira svoje prevozno sredstvo. Mole se gosti da ne jedu dekoraciju sa stola. Uskoro stiže bezglutensko posluženje. Moli se kuma da ne naručuje pesmu Bićeš noćas moj, napravit ću lom, jer je zbog takvih kao što je ona i zabranjeno naručivanje pesama. A srećno sklapanje braka žele kumovi koji poklinjuju 4 kvadrata Beograda na vodi. Pozdravimo ih aplauzom. Samo da kaže Miljana, nije Miljana nego je Cobi i leto je... to je ono što smo slušali do sada, a boga mi stvarno napolje izgleda kao da je jako čudno leto. Vitagram. Vitagram. Ali nećemo vremenu sada, već za par minuta u sklopu najnovijih vesti, kada ćemo vidjeti šta se dešava s ovim vremenom, pošto napolje izgleda kao da je apokalipsa, ali ne 45 stepeni. Vreme je za nevreme. Bukvalno vreme za nevreme. E, šta je Twittergram, Pape? To je rubrika gde mi u antidepresivu nađemo po neki status sa društvenih mreža, ono što se najviše lajkuje i šeruje, i onda malo podelimo sa vama, iskomentarišemo i to je top. Šta je najaktualnije na društvenim mrežama? E, jel može da pre nas ide neko drugi sa tweetom? Može. E, ovako, jedan Bogdan nam je poslao jedan tweet koji je onako vezan i za današnju temu ove svadbe. Kaže, pita sin oca, kaže, tata, zašto se na svadbama puca u jabuku? Dobro. I ovaj kaže, pa zato što su sine, žena i jabuka krivi što ne živimo u raju, već na ovoj buđevoj zemlji, a ne možeš da pucaš u ženu. Ne ide. Ne ide, Pape. E, ovaj, da, ja sam našao jedan tweet vezan za ove vrućine i to. Kaže, novi auto ima glasovne komande. Vozač kaže, vruće mi je i automatski se pali klima i reguliše temperaturu. Dara. Ja svom autu kažem, vruće mi je, on kaže, i meni, brate. I meni isto, ono, zajedno smo u ome, naš. Jasno. Imam ja nešto vezano za toplotu, a lajnik ide Poša prva. Jel moguće? Da me ne ostavljate za kraj. Pa uvijek, zašto si najslađa? Ajde, budi prva druga, Poša. Ja prvo pratilja. Meni se dopao ovaj dijalog kao komšija i komšinica i kao ona kuca na vrata. Dobar dan komšija, ja sam nova komšinica. I on kao od ozgu ili od ozdo? A polako komšija, prvo kafa. Bacarski. Ajde Oveć, htio sam neki drugi, ali sačuvat ću to posle kad budemo radili viceve. Kaže, ovo se dešava u crkvi. Jedna žena je otišla kod popa da se ispoveda, jel? Da je on oprosti grehe. I kaže, oče, grešila sam. A on joj kaže,
Po ovoj vrućini, pa ti stvarno nisi normalan. Pa ne, pa niste normalni. E, ako ste našli vi neki tweet, pošaljite nam i to na Viber 069-3087-646. Ovako ja zamišljam kako Nataša peva meni. Ona ima koncert onako i samo sam ja tu faktički. Baš imaš bujnu maštu. Da. I ona kaže: moja sreća, moja bol. Jo, ja kažem dobro, ajde. Ajde, zagrliću te malo, da. A jeste vi čuli da je rekla Enese: dođi mami, uguzala sam Hiperlady. Apsolutno. Spremna sam, namazana sam. Da, ja sam čuo isto Enese: dođi mami. I to je za Hiperlady, sve da, je sve. Sve je rekla, da. Dobro je rekla. Ljudi, došlo je vreme da vas upoznamo ko je četvrti član antidepresiva na Hit FM radiju. To je fenomenalno rešenje koje će žene obožavati, a boga mi, mi muškarci, nama će biti onako mirna glava i, što bi se reklo, pape, ako me razumeš, pola posla odrađeno, je li tako? Boga mi, većina posla odrađena. Ali će Poša da nam sada objasni šta je zapravo Hyperlady i čemu služi, zašto je toliko volimo. Da, Hyperlady je intimni masažni gel koji je namenjen damama, ali ja bih rekla i muškarcima. Dobro daju svoje dame, da. Zašto? Nije to sad neko tamo pomoćno sredstvo, ne znam ja, neka tabu tema. Devojke, stvarno je dobra stvar, zašto? Zato što će vam doneti mnogo veće zadovoljstvo tokom intimnih odnosa. Jeste. Čak i mnogo bezbednije, pošto postoje žene koje imaju zaista nekih zdravstvenih problema sa suvoćom, sa time da možda čak i ta predigra ne traje dovoljno dugo da bi se bilo potpuno bezbedno za nas, jer može doći stvarno i do nekih povreda. Ovo je gel koji nam na potpuno prirodan način, zdravstveno proveren, pomaže da više uživamo, da se bude sigurnije, zaštićenije, veoma je lagan za primjenu, a veoma lep za prepričavanje drugarica. Kako ti je bilo sinoć? Ja ću da vam kažem neke zanimljive stvari. Naprimjer, žene, imat ćete eksplozivni orgazam. Da, to meni bilo glupo, čekala sam ti. Jeste, zato je i dobro i za muškarce. Lepo namažete svoju gospođu, gospođicu, šta već imate, ona ima eksplozivni orgazam i vama milina. Pa čuva brak u kući. Jeste, mir, da. Ali vidi, koliko god da voliš dečka, da vam je lepo, ako vam je seks neadekvatan, nema to. Ja sam nema to davno rekla. Dobar seks je 10% veze, a loš seks 90%. Bravo. Kad to ne funkcioniše, onda je stvarno veliko opterećenje. Ali nije nešto što je nepristupačno. Dakle, cene su sasvim ok. Skroz, i za Hyper Man, i za Hyper Lady. I kako ide slogan, u životu treba biti namazan. I u životu tako treba biti namazan. Jeste. Dakle, treba svaka žena da bude namazana i spremna. I muškarci omogućite to ženi. Hyperlady.rs, idete na njihov sajt ili na Instagram Hyperlady, Hyperman, potpuno sve jedno. Pričat ćemo još o njima. Neko će Hyperlady da osvoji vrlo uskoro. Vidjet ćemo ko će da stavi ženi osmeh na lice. Idemo mi na vez i vraćamo se brzo. Hit, Senida i Replay, ali moram da vas pitam nešto. Evo, mi danas pričamo o svadbama, je li tako? Tako da. Jel možete da zamislite kao Senida, kao zabavljavam goste na svadbi, sad kao, ne znam, svi gosti kao ustaju kao mlade i mladoženje i svi kao imaš mišiće, da otvoriš vrata i pokažeš krust. Ali to ide. Izvini, i tetka neka... Ali to tako ide, znači mora jednom momentu će doći, ja imam taj osjećaj, da će u jednom trenutku i Rasta i Buba Koreli i kako se zove i Senida i svi ti ući jednostavno i u svadbe, znaš, mora će neko da se napravi. Doći će to vreme. Sigurno već su ušli. Ma jeste, Rasta, pa gde, zamisli Rastu pa kako, na svadbi. Pa na modernim svadbama, bre, kad krenu se naručuju hitovi, kako da ne ide Kawasaki? Jeste, je, ali znate ono pesmu od Raste, ona voli moje dredove, voli moje Nike, voli moje hedove, ne znamo što. Ne znate. Prvi put čujemo, mi smo zamislili, ljudi, evo sad možete uzmeti telefone da snimite ovaj istorijski moment, ovaj predviđenje naš Nostradamusa iz antidepresiva. Mi smo zamislili moment kada ta pesma i Rasta generalno uđu na svadbe i krenu da se sviraju. Jeste. Napravili smo pesmu. Ali, znači, ovo je jedna svadba, onako klasična srpska pod šatrom, imate bend. Da, imate bend koji onako svira sve one klasične svadbarske i onda im neko naruči Rastu. Jest. E, kako bi to zvučalo? Kako bi to izvučalo, ne znamo, ali mi smo to zamislili. Da. Uzmite telefone, morate da snimite ovaj moment, stakujte Hit FM RS. Genijal. Ajmo, dakle, svi u kamere, kliknite tamo na play, snimite ovo, ovako to zvuči, kako smo mi zamislili da će da zvuči Rasta na jednoj prosečnoj srpskoj svadbi. Idemo i danas specijalno za antidepresivnu ekipu iz Ćoška. Ona voli moje dredove,
majke. Danas rastvo, ženiš svoga sina, ženiš svoga sina. Karlko uči, njemu će da sija, njemu će da sija. Gospodina. Bukvalno, moramo se zahvalimo našem kolegi Aci koji je otpeva ovo. Aco stvarno izdominira kao i uvek. Genijalno, da. Ali pozdrav za ekipu. Pozdrav za antidepresivnu ekipu. Znaš ono svadbarsko? Oni ne kažu sve, nego š, specijalno za antidepresivnu. Ajmo, mlada, ajmo, kumo na sto. Greš to, kumo. I kad mu priđeš, a on smrdi na rakiju od juče. Da, brat, da skida karije sa sedmice, koliko je jako. Karije sa sedmice. To je pravi band. To je pravi band. To je pravi band, da. Tako je. Ok, ljudi, ajde da čujemo kako su se sve stvari dešavale na tim svadbama na kojima ste vi bili. Da, zašto je baš ta pesma koju vi naručite? Da vam zašto baš tu najskuplju. Tako je. 011-3087-646, običaj i svadbe u Srba. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Bukvalno Ivane ovde, iz Brestovika. Odakle? Iz Brestovika, kod... A, Brestovika. Aha, dobro, ovde Poša, Papi, Enes, Beograd calling. Da čujemo mi vas. Šta ste vi hteli nama vezano za svadbe da ispričate? Pa imam više, ne znam šta je zanima. Ili ovaj, gađanje u jabuku, ili kupovina mlade. Kupovina mlade. Kupovina mlade. Pa na jedan sati kod drugara sam bio musulđija, da kažemo, po tim našim običajima. Dobro. Ali gađali smo i jabuku, a oni su pričali, kaže, bratu mladinom. Dobro. Koji je prodavao mladu, da ima, kaže, jedan, kaže malo kao lut, kao naš, ne zna da se ponaša i to. To ste vi. To su na mene, tako su napravili, ja kao kauboj sa dva pištolja i puškom na rame ulazim i on je rekao, pa dajte koliko date za mladu. I onda je ovaj moj drugar izvadio 100 € samo i dao mu. To je bilo to. Inače, bi tražio više para. Sa dva pištolje i puškom i ja bi dao samo 100 €, ali znate da ja sam pričao s jednim Romom, kod njih je to totalno drugačije što se tiče to kupovina mlade. Bravo, papa, izviniš da pregledam, romske svadbe su potpuno druga kategorija. Ludnica, kaže on nešto. Jeste. Kao, jo, ovi nam ukrali mladu, kao, ko vam ukrao mladu? Ma, ukrao, ali našli smo ju, nije problem, platili Majke smo ti samo 5.000 €. Molim? Kao, doda, nova, neočuvana, neoštećena. Neotpakovana. Kao, platili smo samo 5.000 € kao mladu, ukrali nam je, kao da je mlada materijalno nešto. Romi do 50 i više hiljada evra. Da, romske svadbe su odlica, mnogo su dobre. Znači, a, oni, to su te, ali nisu romski obični, nego romski gastarbajterski. Da, oni odu preko, rade tamo 18 godina za taj jedan dan. Fazon. Znate šta, ja dobro vodim program na svadbama, ako ima, ako ima neki gastarbajter rom. Tako je, planirajte, dakle, zajedno idemo u paketu, Poša, Papi, Enes, vodimo vam svadbe, one romske prave po 3 dana. Evo, aj, nema problema. Da. Dobro večer, ej. Dobro večer, dragi gosti, ili ste? Dobro došli. A sada kupovina mlade, da. Jasno, zovite nas na svadbu, Papi, ja ćemo da vam jedemo i pijemo za džabe. Tako je. Ja ću da izgledam. Tako, ne, mi ćemo da čuvamo mladu, ono, da ne pobegne. To je sigurno. Hvala ti mnogo, druže. Pozdrav za Brestovik, Puklaveza, 011-3087-646. Da li je neko bio na romskoj svadbi? Ja nisam. Neko je pravo. Ali majke, još to kaže Poša, ja bi stvarno voleo da vodim te romske svadbe. Ja bi. Znači, baš bih to voleo da radim, majke. Gledala sam samo neki snimak na netu, kao kreće svadba i bukvalno neko gura nekako lice, onako ogroman poklon, iz poklona iskače Darko Laza. Jeste. I onda on pevao. Da, ja znam, to na YouTube-u ima da se vidi, da. E, ali to nisam siguran da li za svadbu ili za 18. bilo. A znam da je rekao, Ja, ali ovaj, da, jest. I Džani, ovaj pevač je na jednoj svadbi poneo ono za brojanje para, ono automata. Jasno. Kao nije mogo ovaj drugačije da izbroje koliko ono ima para na svadbi. Tako je, ali uvek bude baš dosta para. Ako je neko bio na nekoj romskoj svadbi, neka nam se javi 011-3087-646. Halo. Ok, nešto puca i veza, ajmo da rešim, idemo na kratku pesmu, vraćamo se brzo. Samo udahni i to bi bilo to. Nastavljamo dalje, Hit FM radio Antidepresiv, slušate Poša, Pap i Enes sa vama. Još nekih, otprilike pola sata, 45 minuta. Pričamo o svadbama i sad, koje su sve te dogodovštine sa svadbi koje vi pamtite i dan danas? Sve nam to javite na 011-3087-646, ali ja sam malo brzo zamolio, da li je neko bio na nekoj romskoj svadbi da nam je prepriča i mislim da nam se tako neko i javio. Halo. Dobar dan. Dobar dan, ko je?
Vlada iz Pančeva. Pozdrav Vlado. Muzičar i sirot sam romske svatke. Druže, pa ti si, ti si analitičar za ovu temu. Ne analitičan, nego psiholog. A psiholog, može i tako. Druže psihološe, da vas čujemo. Dakle, kakvi su vaši utisci? Šta ste vi doživljavali sve na tim svadbama? Evo ovako, prvo, svaka ta romska svadba ima šefa na muziku. Aha. Šef na muziku, to je kao čovjek koji bira muziku i uzima... Šef na muziku, to je čovjek koji ide od gosta do gosta, on odredi cenu pesme i u prvoj turi svako plaća 20 evra da se neko ne bi naljutio i svakom se... po želji izvede jedna pesma koju hoće, a taj, obično je bio taj lik jedan, ja sam svirao po Švajcarskoj, i taj lik se zvao Ljubiša, on je bio nekad pevač. Aha. Znači mora da ima neke veze sa muzikom. Oni kompetentni ume da procini cenu pesma. I oni su za njega govorili da je on najbolji pevač među ovde. Među ovde? Car, Ljubiša među ovde. I onda ta prva tura 20 evra svi daju. Znači da se ne bi ostali naljutili i onda on dođe do svakog, ime, prezime i onda se jednog momenta došlo do jednog Dragana, u stvari njegova familija je bila tu i kaže evo žena od Dragana donela ne fini plišani štof, a Dragan je poslao 1000 evra, on nije mogao da dođe, a svi znate zašto. Zašto? A šta znaju, zašto? Pa zašto, u zatvoru je. I zatvora naručuje pa pesmu. Pa ima tehničkih problema, da. Tehnički su ga zatvorili. Dobro, i? A ima fora kad su došli do gostiju iz Beča. Dobro. Stari iz Beča. Dobro. I ovaj, za sve je bila muzika po 20 franaka, a međutim za goste iz Beča, pošto svi znamo da su oni galanti, za njih nema cena. Koliko da? Da, koliko da, bravo Boša, da, znači, to je to. Znači, ne, oni moraju da daju preko. Pa da, a njima je druga kursna lista, jasno. Njima je druga kursna lista, a između ostalog taj Ljubiša pevač koji je ovaj, kako se zove... Majstor na muziku, šef na muziku, da. Šef na muziku i najbolji pevač među ovde, on se hvalio svima preko mikrofona kako je on u vojsku bio izviđač, učio džudo i baco nož. Kakav i baco nož, kakav car, molim te, stani dok se nam još na vezi. Da li si video neke običaje posebne na tim romskim svadbama? Pa nije ništa bilo specijalno, ono, kao provoju da ukradu tu mladu, pa to oni mogu mi nekad se i pobiju. Majke ti. No, Bože, to znači jedna klasična srpska svadba, moglo bi se tako reći, da. Pobiju se jako lepo, ovaj, jednom prilikom mene su nešto voleli, kao pošto sam onda kao bio nešto istetoviran, ovo ono. Dobro. I stalno su nas kao zvali da sviramo i jednom prilikom ja nisam mogao da idem i pričaju mi drugari. I sad došli oni na svirku i pitaju, kaže, gde onaj debeli? Dobro. I oni kažu, pa nije ovo, čovek je bio zauzet i oni onako Ljubiša rukom onako tresne u butinu i kaže, e jebi ga. Kaže, šta sad? Kaže, a ko će da peva Zdravko Ćolić? Zdravko Ćolić, jasno. Druže, mnogo ti hvala što se javio kao veliki sručnjak na ovu temu, ako se setiš još nečega, javi nam se opet, važi? Hoću, prijatno. Hvala ti mnogo. E, čuli smo dakle kako izgleda to sve i na romskim svadbama. Ako mene pitate, pa isto jedna klasična srpska svadba, jel? Osim što mnogo više para se daje. Osim što se to više plaća. Dobro, e, ljudi, za trenutak pravimo pauzu što se tiče ove priče. Običali smo vam da će naš četvrti član antidepresiva, Hyper Lady, da pokloni... sebe. Ne znam da vas, jel možemo tako da kažemo? Bože, kako to zvuči. Kad da je treći član, neće, da. Kad već Poša neće, onda će bar Hyper Lady. Da. Ljudi, Hyper Lady, kako smo rekli, intimni masažni gel? Jeste, to je vrhunac ženskog zadovoljstva, nešto potpuno novo kod nas, da ne biste devojke više morale da folirate najzabavnije trenutku tog odnosa i da biste bile potpuno rasterećene i uživale u odnosu sa svojim partnerom. Tako je. Nemojte ih menjati ko čarape, molim vas. Jeste. E, tu je Hyper Lady. Tu je Hyper Lady, kupite za ženu jedan Hyper Lady i budite sigurni neće biti vaša. Hyper Lady osvaja neko od vas u našem kvizu odmah posle Anastasije i izvini. Ovaj tekst zapravo ukraden od papa, koliko ja znam, jer pape, to je ono što ti svakoj devojci kažeš posle seksualnog odnosa. Izvini. Ovo sam ja pisao, nije ukraden. Ja sam ovo pisao, onako namenski. Jasno. Ali otkad koristim Hyper Lady i Hyper Man, ne izvinjaš se više. E, ljudi, imate i vi opciju da uživate u fantastičnom odnosu sa partnerom ili partnerkom. Hyperlady.rs, taj sajt obavezno posetite, dobit ćete odgovor kako da imate vrhunski odnos, a neko od vas osvaja Hyper Lady sada.
Antidepresivna azbuka. Dakle, nemojte se više izvinjavati kao papi, jel tako? Tako je. Za početak samo naučite sva slova. E, jeste, da, antidepresivna azbuka. Kviz, pravila kviza možemo da objasnimo, ajde, naravno. Ajde. Dakle, ima pet kratkih pitanja. Ne možete nešto mnogo da pogrešite, samo morate dati odgovor na zadato slovo. Danas smo rešili da to bude slovo A i ovaj, to je to, ništa strašno, mi ćemo vam pomoći i osvajate Hyper Lady. Tako je. Dakle, sada ko nas prvi bude pozvao na 011-3087-646 dobija priliku da se igra sa nama i da osvoji Hyper Lady RS, ne Hyper Lady RS, to je sajt, ne može sajt da osvoji, nego će osvojiti preparat, tačni intimni gel za dame, Hyper Lady, dobit će kućnu adresu, to je ono što je također fenomenalno. Ajmo da vidimo ko je najbrži. Ok, pukla je veza, 011-3087-646. Ajmo druga linija, halo. Halo, halo. Halo, ko je? Nenad, kaj telefona. Nenad, odakle si? Iz Beograda. Iz Beograda. Da li si spreman da osvojiš Hyper Lady da ti dame, ili imaš ženu, devojku? Imam suprugu. Imaš suprugu, dobro. Mislim da će ovo pomoći za neki bolji odnos između vas dvoje. Pa iskreno se nadam. Ne želim se ni sada, ali... Šta se rekao? Ne želim se ni sada, ja uopšte, što se tiče toga. Ma da, ali može bolje. Jel gledaš serije? Moram nešto te pitam. Koje serije? Pa generalno serije, zato što Hyper Lady vraća bolji život i srećne ljudi. To da nije porodično blago. Osjeća se kao da je dobila porodično blago, nego kaži ti nama, jesi ti spreman da se igraš? Pa ajde da probam. Ajmo, krećemo, može sad? Kaži, jel može? Sad. Kako se na slovo A zove četvrti padež? Akuzativ. Tako je, to je prvi tačni odgovor, ajmo dalje. Drugo pitanje, navedi nešto što se jede na slovo A. Jede. Avokado. E, bravo. Avokado, može, ajmo dalje. Kad je neka riba mnogo ružna, koji epitet joj se daje na A? Baš je onako A. A, akrep. Akrep je tačan odgovor, bravo, ajmo dalje. Svaki čovjek kaže za svoju taštu da je ona ta životinja na slovo A. Koja je to životinja na slovo A? Nisam čuo, tašta? Tašta, da, na slovo A. Svaki muškarac to kaže za svoju taštu. Ona je šta na slovo A? A ždaja, tačan odgovor, još jedno pitanje te deli od nagrade. Kaže ovako, kada nešto uđe u istoriju, kažemo da je ušlo u šta na slovo A? A, u anale. Anale, tačan odgovor! Bravo! Učešće je ušlo u anale. Što je lepo kad se uđe u anale. Jeste, zasluženo, Poša, zasluženo. Da, da, da. Uz Hyper Lady sve je moguće. Hvala si hit. Hit FM, tako je. E, druže, hvala ti prvo što si igrao sa nama. Jel zna žena da si osvojio ovo? Iskreno se nadam da ne. Dobro. I namoži dok spava. Ono što mi sigurno znamo jeste da ćete i takako oboj uživati. Posjeti sajt hyperlady.rs i pronađi na Instagramu. Ako imate analogni signal. Tako je. I pronađite na Instagramu Hyperlady, Hyperman. Ti nam pošalji svoje podatke, jel može? Evo papća ti kaže kako. Šalješ na Viber, isti broj je ovaj koji si pozvao. Fiksni, samo je 069-308-7646. Podatke, ono ime, prezime, kako već to ide, sve što možeš pošalji i to je to. Može foto. Jasliv i bit ćete blagovremeno obavešteni. Javljaj nam kako je prošlo. Hvala ti što si igrao. Može, naravno. Pozdrav, svako dobro. Ćao. E, idemo na reklame. Može? Može. Ajmo. Vudu, to je ono što ste slušali kao jedan veliki hit na Hit FM radiju. Neverovatno, ali nije nam džabe slogan takav na radiju da su to najveći hitovi za celu Srbiju. Ma normalno. Zanima me kako izgleda Devito. Bez maske. Jel nema na internetu nigde ovog Devita bez maske? Nema. Ima, pokazat ću ti, ja znam ime i prezime. Majke ti. A to sad, ajde, ne moramo da otkrivamo. Pa nemoš šta da kažeš oko ljudima i kao neću kažem. Pa kako da otkrivam čoveka, to mu imidž se, evo ja mu kao... Poša, jesi primetila, papi on je likao, joj brate, znaš šta sam saznao? Šta je saznao, joj brate, znaš šta je bilo? Bolje da ne znaš. Kao brate, ne mogu ti kažem. Da. Što si mi rekao sad? Pa glupo je, sad kažem njemu kao, kažem mu ime i prezime i sad svi kucaju. Mislim, ako hoćete, ali da ne bude glupo zbog čoveka.
Ne. Ali izvini što ti imaš poštovanje prema čovjeku jer ste bliski i kućni prijatelji. Zaštićeni svedu. David Ljubljanović. Ok, nemoj. Nastavljamo dalje. Rekli smo danas, papa, aj samo da objasnimo ljudima koji se tek sad priključili. Šta nam je neka centralna priča oko koje se vrtimo? E, danas pričamo o svadbama, pošto su se vratile svadbe, mere su malo popustile i posle godinu i po dana ćemo prisustvovati svadbama. Hoćemo da se setimo tih nekih scena, da razrešimo koji su to običaji, da vidimo te uloge na svadbama, ono, ko je dever, ko je barjaktar, ko je stari svat, jeste, ko je... Jeste, znaš kako kažu Srbije, 100 sela, 100 običaje, koji su običaji to kod vas po Srbiji i ono što mene najviše zanima, koje su vam najjače pesme sa svadbi. Bravo. Meni je bukvalno najjače, ja sam mislio da je to izmišljeno, da je to neko izmislio, ali ta pesma stvarno postoji i ide ovako. Koliko ima sad u kolu cura, najlepša je kumina frizura. Ali ljudi, ima pesma kao najljepša kumina frizura. E, odlično, aj, koje se pesme, ono, na, osim Lutko, ja sam rešen na svakom prvom plesu. Ja se provalili da uvek krene prijo, kako ćemo, prijatelje, lako ćemo. I onda se gledaju prije i prijatelj kao da bi se, ono... Izvini, i klimaju glavu na levo desno, kao treskaju glavu. Ja imam teoriju da one bake na svadbi imaš tri vrste kako plešu. Jedna je pljeskavice, onako kad pljeskaju dlanom od dlan. Druga je brisači od automobila, samo kaže prst radi levo desno. I treća je sjelice, onako odvrću završu rukama. To je tačna teorija. Ta teorija ne može se pobegne. Bravo, odlično. I ova prva, ovo što te pljeska, onako i vrti te pljeskavice, to je neka tetka koja miriše na bugarsku rožu. Ali sredi, uvek je ona ta i ima onako, ljubite polov obraz, polov usta. Da, ima brk. Ima brk, da, bukvalno veći od muža. Da čujemo kakve vi priče imate sa svadbi. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, kako se zovete? Nenad iz Šapca. Nenade, mogu te zamolim samo da nas kineš sa digitrona i da nam se lepo uključiš, ništa te ne čujemo, druže. U vožnji sam, možda se malo lošije čujemo zbog toga. Dobro, budi onda samo malo glasniji. Šta si hteo ti nama da ispričaš vezano za svadbu u Srbiji? A ovako, 7 godina sam snimao svadbe. Snimao? Bravo. Tako je. Kako je bilo? Šta si vidio? Ti sigurno imaš kroz objektiv neke ono snimke. Šta se tu dešavalo? Konkretno jedna romska svadba mi je ostala u pamćenju. Znači, svadba sa jednom 1000 zvanica pod šatorom, naravno, gde je bilo jedno 30-ak muzičara plus orkestar Fejata Sejdića. Oni su bili na dvorištu koje je ogromno. Dobro. Nikad u životu više novca video nisam na jednom mjestu. Od 10 trubača petorica sviraju, a petorica su u košuljama Texas na drikere, raskopani do pola. Dobro. I oni kupe ovaj novac sa zemlje i ubacuju u ovaj. A konkretno snimio sam, znači, tu svadbu, 6 kaseta, 18 sati materijala. Bože gospode. Wow, bre. A od toga jedna kaseta je bila samo 3 sata, znači bila je samo odužuje i zadužuje na mikrofon. Jasno, da. Mora na mikrofon da se sve najavi, tako je. Tako je, sad Ređo odužuje 1000 maraka, marke su bile. Dobro. A zadužuje domaćina za još 2000, pošto Ređo, pretpostavljam, ima sina kojeg treba da... I ovaj mora da mu vrati, jel to znači zadužuje? Kad ovaj bude ženio sina, da. Tako je. Da, čist račun duga ljubav, to imaju ovi... Na svadbama, kao toliko sam dao, moraš da mi vratiš to, pa onda zadužuje za sljedeću neku svadbu. Tako je, to mu faktički dođe pozajmica, pošto ovaj mora da mu vrati kad ovaj bude ženio sina. Pa. Hvala ti mnogo na ovom običaju u Srba i to postoji, naravno, mora da se zna, molim te. Znaš što me zanima, jel postoji stvarno ono ko što smo videli u nekim filmovima domaćim, ja mislim da je to sprdnje, ali možda stvarno istina, da stvarno ima voditelj na svadbi i sad dođe... I krene da kašlje i koronu da šije. Izvinjam se. Po svima, po prasi. Izvinjam se. I onako uzme mikrofon i nasred svadbe i ne znam, stiže, ulazi Poša na svadbu i on kaže: "A Poše, novi televizor, 38 in!"
Vinča i svi kao, ne verujem da to ima, ne. Misliš, ima? Pa ne, baš je glupo. A, ima? Ima sigurno. Ja sam ubeđen i možete nam javiti na 011 3087 646. Meni je to čak i okej da postoji. Izvini, jer ako je Poča kupila televizor od 50 i nešto inča, brate, treba cela sala to da znam. Pa majke, pa što bi bacala pare? Pa jeste. Ima sigurno, siguran sam. Ajde da vidimo da li ovaj neko zna za to. Kakvi vi priča sa svadbi imate? 011 3087 646. Halo. Halo, društvo, Peđa ovde. Halo Peđa, zdravo, ovde Enes, Poša i Pap. Pričamo o svadbama, odakle se ti javljaš? Iz Niša. Iz Niš. Ej, vi imate sigurno. Čujnje ga iz Niša, iz Niš. Iz Niš se kaže. Iz Niš, izvinjavam se ja duboko. Kaži mi, kakve su svadbe u Niš, kako ti priča imaš za nas? E, ja imam priču... Dobro se jede? Naravno. imam priču jedan mog dobrog prijatelja koji je, kada je on trebao da rezerviše neku kafanu tamo i pred njim se bukvalno dešavalo da je maltene izbila tuča skoro. Stvarno? Zato što je pred toga bila romska svadba. Ali zašto je bila? Zato što su se oni dogovarali koja će fabriko ljudi da bude i sve se dogovorili sa gazom i krenuli oni da dolaze i nema više mesta. Dobro. I šta je bilo, kako je bilo, pa zove ono sa, ne znam, negude mladine strane. Dobro. Pa kaže, šta smo se dogovorili? Pa ja smo se dogovorili kao 100 kuća, pa da, pa šta, pa 100 kuće, kaže, ali iz jedne kuće je baba, deda, i nije bilo mesta, i ovi se prvi utrpali, ovi drugi nema mesta, i krenemo, fajt. Majko moja mila, pazi, to do tuče ide. Hvala ti mnogo, druže, na ovoj priči. E, ako setite, mislim da ti na jugu Srbije imaju najjače običaje. Da, to bi baš ako vola... nekom treba pratilja, nema s kim da ide na svadbu na jugu, ja sam raspoložena. Da, ali ima i to, kao pratilje za svadbe, ima da se iznajmi stvarno ljudi, ono kao, ti. Da, kao, nemam s kim da idem sa... Ne mora da iznajmi, samo da jedem. Da, top. Da. Ja mislim da se najbolje jede na svadbama tamo u centralnoj Srbiji. To je moj neki trip. Ovo na jugu je mnogo masno, iskreno, pa ti posle bude muka. Nemam ništa protiv. Ali može to. Okay. Ajme još jednom, vidimo na kratku pauzu. 011 3087 646. Halo. Skrenite u Surčin. Halo, ko je sa nama? Milan ovde iz Surčina. Ej, ajmo Surčin, ovde Enes, Poša i Pap, pričamo o svadbama. Šta se tebi dešavalo? Pa iskreno, meni nije ništa, jedno pitanje za vas troje. Ajde. Šta je najveća hrabrost na sopstvenoj svadbi uraditi? Najveća hrabrost uraditi na sopstvenoj svadbi, šta? Naručiti pesmu Nije život jedna žena. Tako je, bravo. Bravo, Nije život jedna žena, zavisi, pusti kao mladoženje, kao to. Bravo, druže, bravo, treba imati tu hrabrost i izdržati batine koje će posle žena ti priušti. Hvala ti mnogo. Dobro, okej, okay, ima lepih stvari. Meni je i dalje ovo, koliko ima koliko ima sad u kolu cura, najljepše je kumina frizura. Sjetite se i vi nekih dobrih pesmi sa svadbe, zašto da ne? Zašto da ne? Javite nam i to 011 3087 646. Slatka mala Teodora Džakverović i... I ja sam zavisno nas Teodora, ali dobro, to ćemo drugom prilikom. Ljudi, još nekih desetak minuta je ostalo koliko se družimo sa vama u sklopu Hyper Lady, antidepresiva na Hit FM radiju, dakle Poša, Pap i Enes. Pape, hoćemo malo na ono što ti najviše voliš. Hoćemo, naravno, idemo na viceve, ljudi. Pričamo malo, se nasmejemo za kraj i za ovaj divni petak vreli. Zovite 011 3087 646, pričamo viceve. Ko će prvi, hoćeš Poša kao... Ajde, molim te, Poša, ti, pošto ja imam jedan užasno glup. Dobro, pa nije ni moj baš nešto, ali je simpatičan. Kao žena na razgovoru za posao i pita je poslodavac kao, pa dobro, ma reci... Ništa, idemo dalje. Recite mi nešto o sebi, ona, pa ne bi baš, stvarno mi treba ovaj posao. Da, potom kad su mene pitali, a zašto ste prestali da radite u prošloj firmi, ako vam kažem, nećete mi primiti, to bi bilo to. Ima jedan mnogo glup vic, jel može? Ajde. Ali jako je glup. Dobro. Ovo u stvari kao, mislim, nije klasičan vic, nego kao neka pouka. Aha. Ja kada sam u društvu svojih prijatelja koji su iz Španije, ja vrlo često koristim reč mučo. Jer to njima znači mnogo. Mnogo. Jo, Bože, gospodine. A čekaj. Veoma je glup. Da se svidi, to je to. Vidi.
011-3087-646 nadmašite ovaj vid što složit ćemo se, nije mnogo teško. To je kao ona fora, kao meni je jako drago kad me neko pita i obrati mi se za pomoć. Ej, pa meni treba pomoć. Drago mi je. Drago mi je. To je taj. Ajde čujemo malo i naše slušalce. 011-3087-646. Halo. Halo, ko je? Nikola ovdje iz Beograda. Niđo, daj neki vic. A malo je glupi vic. Odlično, dobrodošli. Ajmo, Niđo, možda i dobiješ posao kod nas. Kako se zove debeli duh? Debeli duh? Da. Debeli duh. Nešto Kasper, debeli, nemam pojma. Ne znam, ajde, kako? Buca. Kako? Buca. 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 Buca kao buca. Bu, kao prepadnete bu, buca. Buca. Okay. Hvala ti mnogo, jeste, bio si pravo stvarno glup. 011-3087-646, halo. Molim te, Vladimir Čačak. Vlado, molim te, stiši radio, samo slušaj nas slušalici i da čujemo ili imaš neki vid za nas. Da, pa evo, kad smo već krenuli sa glupim vicevima, da nastavimo. Sedi čovjek u kafani i ne zna da kaže četiri. Dobro. I dolazi konobar i kaže, izvolite, kaže, pet piva, jedno vrati. Jedno vrati, da, snašao. Jasno, da, snalažljiv čovjek. Hvala ti mnogo, 011-3087-646. Halo, ko je? Halo, Siniša ovdje. Siniša, ajmo, daj neki vic. Malo pre ste pričali o ovim romskim svadbama, ali niko nije ovo spomenuo da imaju običaj da ovo devojke ili već mlade budu device i da se još uvijek prodaju, kupuju i tako. Jasno, da, jeste, da. Stvarno postoji legenda koja kaže da se jedna mlada udala nevina, ali niko je nije upoznao. Hvala ti mnogo, završili smo za ovime, ajmo sada malo na viceve, jel može? Može. Halo, ko je sa nama? Dobar dan, Simo iz Čačka. O, opet iz Čačka, kako se zovete? Simo. Simo, da čujemo neki vic. Pa ste počeli glupim vicima, mogu i ja jedan glup. Može. Ne znam koliko pratite Batmana. Batmana? Ja pratim IHK-aj. U stopu. Šta kaže ciganka kad vidi Batmana? Romkinja kad vidi Batmana, šta kaže? Čekaj, pape, ajde, znaš, ovo je tvoj fakt. Znam, samo... Kaže. Učeš da ti gotam. Dobar, ja stvarno je dobro. Hvala ti mnogo. Hoćeš da ti gotam? Zvala, nek se se sjeti. Poši nije smeš. Šta da ti gotam? Ovo je Batman u Gotamu. On iz Gotama, a ovo kao da ti gatam. Hoćeš da ti gotam. Da. 011-3. Lol. 87-646. Halo. Halo. Halo, ko je? Pozdrav, Dejan ovdje. Kako? Dejan, ajmo deki. Ovako, da se nadolažem isto malo sa vicima na te svadbe i običaje. Kaže, malo pre rekao, ja slušao šta je najveća hrabrost, ali ja mislim da ima još veća. Najveća hrabrost na svadbi, koja? Tako je, kaže, kad se zahukne svadba, kad se svi napiju, kaže, zagrali štaf i kaže, brko, jel je... Da, kako je peglo što što? Jasno, hvala ti mnogo. Imamo mi čoveka i na radiju koji onako baš voli da priča viceve. Ume da bude duhovit, znate ga svi sa Hit FM radija, boga mi sa TD i on je Duka. Gde si bre, Duka? Ćao ljudi, kako je ovdje? Ne možemo da pričamo, ti se vratio svež sa odmora, imaš nešto, imaš puno energije sada. Baš sam svež, ali dobro, ajde. Odmor si iskoristio za neke druge stvari, to je da se radi malo dodatno, ali eto, ajde. Nema veze, Duka, ovdje sam pričao za odmor, ajmo da pričamo o viceve. Šalim se, kaže, evo jedan iz mog kraja, pošto sam iz Zemuna, kaže, došao Zemunac sa devojkom u pozorište. Dobro. Skocko se sve onako s trenerkom, upaso se. Izvini, obožamo Zemunac sa Skockom, obuko trenerku novu. Upaso se sve u kulu brze naočare, dolazi do blagajne, ispušta se ovako, kaže, alo momak, dve karte, može? Kaže ovaj, jel za Hamleta? Kaže, hoćeš da te našamaram, pa tu mi devojčica, e. To je znači za hobita, isto ima, da. Hvala ti mnogo, 011-3087-646, hvala Duki što je bio u tolikom broju, idemo dalje, halo. Halo. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan. Rale iz Zemuna, ali nećemo bez obraza, nećemo. Nećemo. Nećemo, evo što je jedan rekao, neki životinski. Ajde. Ono ide zeka šumom, znaš, i ono, sav krvav, ono, nakažen. I kaže mu vrana, šta je bre, zeko, kaže, mora se, znaš, ono,
šibao, pa kao dobio po tamo, ma kakvi, kaže, čuti, kaže, pa šta je bilo? Ma de, kaže, ona mečka, kaže, dobila, znaš. I, pa kaže, koristila me kao uložak, znaš. Koristila me kao uložak. I šod, kaže, čuti, kaže, vrano, ma jedva sam preživio, katastrofa, jebote, da. Prošlo jedno 20 dana, otprilike koliko to treba, nemam pojma. Dobro. To je Rena bolje zna. Dobro. ide vrana, ide Zeka onako, se oporavio, belo, krznu, skakuće s umicom, gritka malo travu. Vrana ide, jedva hod ono vuče krilo, ono, slomljen kljun, ne znam, bandažirana noga, ono, poštapa se štakom. Dobro, dobro, dobro. Kaže, Zeka, kaže, šta je vre, vrano, kaže, mora se napila, kaže, pa si ovo je opalila kljunom u drva, vi kako si, ma čuti, vre, kaže, mamulio, jer ona me četina čula za uloške sa krilcima. Ja. Jasno, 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 hvala ti mnogo. E, ajmo još jedno pa da završavamo lagano za danas, ili može? Može. Halo, ko je sa nama? E, dobro, danas smo u programu. Jeste, u programu ste, izvolite. Veliki program, Žile, Farkaš. Žile, pa gde ste Žile, baš se pitam. Pa gde ste ljudi vi, kako ste? Pa evo, dobro, hvala, kako ste vi? Evo, radno, kažete mi, ima tamo kiša, bilo na vreme. Bilo, bilo, boga mi, evo, zato i pričam ove viceve da se malo da raspoložimo. Ja grmim da, i tako. Jeste, da. Pošto grmi i kad je minus i plus. Jasno, Žile, dajte nam neki vic. Evo, ako padne sneg u Sarajevu. Dobro. I sa radije javljaju, mole se stanovnici te i te ulice da sve svoje automobile zbog čišćenja snega parkiraju sa desne strane ulice. Dobro. I Bosanac ga preparkira na desne strane ulice. Sutra dan opet treba se čisti sneg, mole se stanovnici te i te ulice da iste te automobile vrati na levu očišćenu stranu. Dobro. Da bi mogu da prođe kamion sa... Jasno sa i... Bosanac sluša, sluša. Ma kaže, znaš šta, koga šiša na klasene u garaži. Jasno, Žile, hvala vam mnogo. Ajmo da, još jedno kad smo ga već obacili, pa da u program na to mislim, pa da završavamo za danas. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Vojislav je. Vojislav. Vojislave, odakle se javljate? Batajnica. Odlično, evo mi antidepresivno, kako ste vi? Pa isto tako. Što i vama želimo. Ili imate neki vid za nas? Imamo, kažem, pitaju malog Roma, šta bi, kaže, voleo da budeš, ali da se rodiš kao životinja, kaže, ti dobro razmisli, kaže, pa kaže. Dobre. I ovaj razmišlja jedno 5 minuta, no šta, kaže, kume, voleo bi da budem žirafa. Dobre, žirafa. Ma kad jedem onu bombonu, kaže, da mi slatko duže traje. A ja znam za ono da drugo. Da duže bude slatko. Da, ja znam za ono. Ja znam za... Tako svoju muku ima. Tako je, hvala vam mnogo. Kaži ja znam za onaj drugi nastavak, kao šta bi volao da budeš, kao volao bi da budem bik. Kaže, zašto bik? Zašto je jako konj. Za jaki konj, to je to. Okej, okay. E, ljudi, probali smo sve moguće termine, moramo da završavamo ovaj Hyper Lady antidepresiv. Dakle, Poša, Pap, Enes i Hyper Lady bili sa vama. Vi posetite obavezno sajt hyperlady.rs. Omogućite muškarci svoj ženi, a vi žene same sebi, jedan onako eksplozivan orgazam i onako mnogo bolji odnos sa svojim muškarcima. Eksplozivan vikend. Kad se iznova zaljubite. Tako je. Okej, okay, ali imamo neke poruke za kraj, nešto će neko nešto doda, Pape, ti hoćeš sigurno. Ne, ne, nije vruće, nego mi nismo na moru i eto, čekamo taj odmor i do sledećeg petka. Slažem se, čujemo sledećeg petka, vi ostajete uz Hit FM. Ćao, čao. Ćao.